ne snimaj. Počne ja ću reći. Evo ga, ajde! Dobar dan ljudi. 3, 4, sad! Imamo luđačku zabavu. Kako je bilo, kako je bilo? U redu je. Ovaj pas skoro krenuo. Sve mi se snimao Kera. Jesam. Idemo unazad. Pazite ljudi, ne smijemo biti tihi. Ne smijemo biti tihi. Ne smijemo gole. Čekaj. Krećemo sa Ivanom. Evo ga. Kakvi si sve? To je bilo cool. Nastavak. Ti moraš kretat, ne ja. Dobra, idemo da tamo sada. A post. A mogu ja onda? Da. Sad ja. Ajde sjedaj. Sven će snimati. Ljudi, dobrodošli na Svenov spektakl. Sven će se voziti i snimati će šta se vidi. Da A doživite ne još. pravu ulogu. Sad. Sada ja. Ljudi, sad ću ja. Specijalni izazov. Sad Sven. A daj odmah ja. Ja ću snimati Svena. Ne, ja ću sam sebe. Šta se vidi? Ko će ga gurat? Pa čekaj.